Dobar dan, ja sam Aris Movsesijan, VD predsednika Saveta Nove stranke i sada ćemo vas upoznati sa predlogom koji je usvojen na predsedništvu, predlogom Saveta Nove stranke o tome koje su dalje smernice i koji su pravci delovanja koje predlaže Nova stranka. Ja ću pročitati prvo ovaj dokument. Srbija je na lošem putu i čitavo društvo kreće se u pogrešnom smeru, a aktuelni režim za to snosi najveću odgovornost. Mnoge pozitivne promene koje su posle 5. oktobra 2000. godine dovele do uspostavljanja demokratskih pravila, danas su poništene, te je neophodna jasna i hitna akcija političkih subjekata. Nova stranka predlaže sledeće pravce delovanja koje za cilj imaju izbornu mobilizaciju građana i suprotstavljanje nadirućem kriminalu i primitivizmu zasnovanom na populizmu. Šta da se radi? Prva tačka. Obezbediti slobodne, zakonite i demokratske izbore. Izmena izbornog sistema koja omogućava direktnu odgovornost poslanika građanima koji ih biraju, što znači kombinovani izborni sistem prema kojem se 100 poslanika bira većinskim sistemom, a 50 proporcionalnim. Transparentnost finansiranja, zabrana komercijalnog političkog marketinga, obaveznost duela kandidata na elektronskim medijima, sankcionisanje nasilja i pretnji tokom izbornog procesa i privođenje pravdi aktera kreiranja različitih nepravilnosti tokom izbornog procesa. Tačka broj 2. Vratiti Narodnoj skupštini Republike Srbije funkciju nadzora nad izvršnom vlašću. Smanjiti broj predloženih zakona po hitnom postupku i njihovog objedinjavanja u diskusiji bez ikakvog smisla i sadržajnih sličnosti. Sankcionisati zloupotrebe poslovnika o radu sa ciljem veće odgovornosti i demokratičnosti u dijalogu između političkih partija. Donositi godišnji plan rada Skupštine. Tačka broj 3. Uspostaviti pravični i transparentni sistem izbora u pravosuđu radi obezbeđivanja nezavisnosti sudstva. Uvesti besplatnu pravnu pomoć za socijalno ugrožene građane i skratiti rokove u rešavanju sudskih predmeta. Tačka broj 4. Donošenjem novog zakona reaktivirati proces lustracije svih onih koji su svojim javnim delovanjem, radom u državnim organima, institucijama lokalne samouprave i pokrajinske autonomije, kao i javnim preduzećima i medijima, naneli štetu našoj državi, imovini i legitimnim pravima i interesima građana Srbije. Tačka broj 5. Rešenje problema Kosova i Metohije nemoguće je postići tako što će Aleksandar Vučić lažno i licemerno zloupotrebiti ideje i retoriku Zorana Đinđića. Rešenje je još manje realno ako deo opozicije suštinski i dosledno preuzme retoriku Aleksandra Vučića iz 90. godina. Zato smatramo da bi pregovore trebalo da vode ozbiljni i časni ljudi. Cilj pregovora mora biti miran, bezbedan i perspektivan život Srba i svih drugih na Kosovu i Metohiji. Rešenje koje garantuje te standarde treba da definiše status Kosova i Metohije uz najviše garancije međunarodne zajednice. Dakle, zalažemo se da standardi definišu status, a ne status standarde. Rešavanje problema Kosova i Metohije takođe zahteva raspravu u Narodnoj skupštini Republike Srbije uz predstavljanje svih prethodnih i eventualnih budućih segmenata pregovora, počevši od dokumenata kojima je Republika Srbija preuzela određene obaveze. Tačka broj 6. Kreirati i voditi spoljnu politiku uz jasnu opredeljenost ka pristupanju Evropskoj uniji, uz prethodno ostvarivanje njenih standarda u Srbiji, kontinuirano i maksimalno unapređivati regionalnu saradnju. Tačka broj 7. Odrediti jasan put ka decentralizaciji Srbije sa težnjom ka neposrednijem odlučivanju na lokalnom nivou upravljanja, uključiti građane u kreiranje i donošenje odluka na svim nivoima vlasti. Takođe, ostvariti maksimalnu saradnju sa kancelarijama zaštitnika građana, poverenika za informacije od javnog značaja i poverenika za zaštitu ravnopravnosti. Takođe, hitno doneti zakon o finansiranju autonomne pokrajine Vojvodine. Tačka broj 8. Obezbediti punu slobodu mišljenja i izražavanja, zaštitu prava manjina, ugroženih i ranjivih grupa ljudi. Doneti neophodne izmene propisa o radnom pravu, zaštiti i bezbednosti na radu, socijalnoj zaštiti i sprečavanju svih oblika diskriminacije. Posebna pažnja mora biti fokusirana na društveni položaj žena, mladih, ali i najstarijih sugrađana. Tačka broj 9. Unaprediti tržišnu privredu kroz reformu državne uprave, obezbeđivanje ravnopravnih uslova poslovanja i vladavine prava u svim segmentima.
Neophodno je tako promeniti i dosadašnju besmislenu politiku subvencija, izgraditi sistem koji će obezbediti ubrzani tehnološki tržišni razvoj naše privrede, ostvariti fleksibilnije uslove za zapošljavanje i sniziti poreze na rad kako bi se smanjila visoka nezaposlenost. Tačka broj 10. Sprovesti beskompromisnu borbu protiv organizovanog kriminala i terorizma na način i sa efektima postignutim u policijskoj akciji Sablja 2003. godine. Doneti neophodne propise koji će omogućavati efikasniju i profesionalniju organizaciju policije i uspostavljanje suštinske nezavisnosti sektora unutrašnje kontrole nad njenim radom. Tačka broj 11. Izraditi jasan i sprovodljiv zakon o Agenciji za borbu protiv korupcije, kojim bi se omogućila njena potpuna nezavisnost od političkog režima. Doneti zakon o poreklu imovine i aktivirati postojeće propise koji omogućavaju borbu protiv korupcije i kriminala u oblasti javnih nabavki. Tačka broj 12. Jasno definisati ciljeve zdravstvenog sistema zasnovanog na realnim potrebama građana i besplatnom osnovnom zdravstvenom osiguranju potpuno jednakom za sve. Sprovesti decentralizaciju zdravstva suprotno sadašnjim trendovima i uspostaviti ravnopravnost državnog i privatnog zdravstva kako po pravima, tako i po obavezama. Tačka broj 13. Kontinuirano razvijati ekološku svest i unaprediti zaštitu životne sredine. Rešiti probleme upravljanja otpadom, kontrole zaštite vode i prirode, kao i industrijskog zagađenja i upravljanja hemikalijama. Tačka broj 14. Uvesti potpunu transparentnost zapošljavanja u javnoj upravi i javnom sektoru. Sprovesti reviziju broja zaposlenih u javnoj upravi i na osnovu toga izvršiti realnu sistematizaciju radnih mesta, kao i novčanih nadoknada zaposlenima. Tačka broj 15. I poslednja tačka. Reforme u oblasti prosvete, nauke i kulture jesu esencija napretka društva i upravo zato moraju biti prioritet u političkom delovanju, što do sada nije bio slučaj. Udvostručiti finansijska sredstva za prosvetne, naučne i kulturne institucije koje svojim istraživanjima, programima i projektima obezbeđuju realan napredak Srbije u pomenutim oblastima. Izvršiti reviziju i poništavanje falsifikovanih diploma i uspostaviti akademsku čestitost kao primarni princip. Definisati jasne propise poštovanja autorskih prava. Ovo su bile tačke koje smo predložili predsjedništvu Nove stranke, koje je ono usvojilo. Nešto više o svakoj tački će vam reći predsjednik stranke Zoran Živković. Ja bih samo dodao da ove tačke su proizašle iz programa, različitih programa Nove stranke, i podrobnije o svemu ovome možete pročitati. Nova stranka je nastala pre 5 godina sa idejom, nastala je na nezadovoljstvu partijskog organizovanja u Srbiji. Mislim da dosledno sprovodimo taj princip već 5 godina, a ovo je pokušaj da se konačno prizovemo pameti, da se vratimo na ono, na onaj početak 2000. godine koji je nesrećom zaustavljen u nekom trenutku i kada smo jedini put bili u suštini na pravom putu. Ja bih sad dao reč predsedniku Zoranu Živkoviću. Hvala, prvo da tehnička stvar, otvorite još neke vrate tamo da ne bi došlo do padanja u nesvest, to smo već videli na javnim skupovima u Srbiji. Vi ste čuli ovaj tekst i u tekstu koji ćete dobiti u papiru piše i poslednja rečenica da svesni potrebe za novim početkom članovi i rukovodstva nove stranke pozivaju sve partije, pokrete, organizacije i građane koji prepoznaju i cene ove ciljeve i ove vrednosti da zajedno učinimo sve da Srbija postane normalna zemlja. Ovdje imamo 15 tačaka. Prva je vezana za izbore, jer tu počinje. I tu počinje zlo. Imamo primere tog zla u izborima u poslednjih 6 godina. Bilo ih je ranije. Bilo je u 90-ima. Ali u poslednjih 6 godina je to nedopustivo. Jer je u međuvremenu bio jedan period vremena kada su izbori bili komplikovani, teški, neizvesni, ali časni i pošteni. I to mora da se vrati ponovo da to bude stanje stvari. Znači, ne ulje i šećer, nego čast i obraz. Ukidanje plaćenih TV reklama stranaka. Preko 50 miliona evra se potroši za to kad su izbori na svim nivoima. 50 miliona evra.
je dovoljno da se sva deca koja ne mogu da se leče u Srbiji, svi stariji ljudi koji ne mogu da se leče u Srbiji, pošalju na lečenje i da se izleče. I da još ostane para da se pošalje 50 lekara na specijalizaciju negde napolju, oni koji nemaju ove mogućnosti da se to desi u našoj zemlji. I time se, naravno, pored svega ovoga, i favorizuje vladajuća stranka, odnosno koalicije. Znači, ukinuti plaćene reklame koje su estetski, politički, moralno odvratne. I to, ja mislim da se svi slažemo. I postoje države, više od 50% država Evropske unije su zabranili to. Kako će građani da se upoznaju sa programom stranaka? Uvešćemo jednu veliku novinu, koja je, naravno, nije, nego je ukinuta pre 6-7 godina, a to je dijalog, duel protiv kandidata. To znači sede u studiju na običnim stolicama, sa običnom rasvetom, 5-6 kandidata za predsjednika, za poslanike, za odbornike, za bilo šta, i u odnosu na aktualne teme daju svoje odgovore, postavljaju pitanja jedni drugima. To se zove dijalog. I to mora da bude, mi tražimo da se zakonski definiše da mora da se učestvuje, da svaki kandidat mora da učestvuje na dijalogu koji je u elektronskim medijima. Predlažemo i da se, i to stoji u programu stranke, da se promeni i izborni sistem i sastav skupštine, da ne bude 250 poslanika, nego 150, da bude kombinovan sistem, 100 se bira direktno, tako što imate Srbiju od 100 izbornih jedinica, to znači negde 65.000 birača po izbornoj jedinici, gde će svaki deo Srbije da ima svog predstavnika, gde će građani znati koga su oni izabrali ili ko je na njihovoj izbornoj jedinici pobedio, pa da onda, ako radi taj dobro, da ga zovu na slavu i da ga časte kafom ujutru kad ga vide negde, da ide kroz grad ili kroz deo grada odakle je on došao, a ako nije dobar, da na adekvatan način mogu da pokažu svoje nezadovoljstvo. Veliki je spektar mogućnosti kako to može da se uradi. To su samo neke stvari. Druga stvar je parlament. Ne cirkus, znači to ne sme više da bude cirkus demokratije, to mora da bude hram demokratije u jednoj državi. Cirkusom su ga napravili oni koji vladaju zadnjih 6-7 godina. Ličilo je na lošu operetsku predstavu i ranije, ali cirkus kao što je sada, to nikad nije bilo. Imamo jedan iskorak svetski, a to je, morat ću da budem grub, to je pet friendly parlament. Šta sve tamo sedi u onim klupama koje predstavljaju vlast. I to mora da se promeni. Mora da se primenjuje poslovnik, ako treba da se menja, da se menja, i to mora da bude mesto da kad neko uđe tamo, poslanik, građanin, da bude ponosan na to, a kad uđe ministar, predsednik vlade, da uđe sa strahom. Da li će ti časni ljudi koji su izabrani da odobre ono što on predlaže i što on radi. Sudstvo. Ovo što danas imamo u sudstvu je posledica jedne reforme, ali i nedostatka nove reforme. Mi imamo poziciju da kadija tuži i sudi. Imamo solidne zakone koji se ne primenjuju. Imamo sudske procese koji traju decenijama, ali stvarno decenijama. Imamo cirkus u tom pravosuđu. 90% ljudi koji rade u pravosuđu, ja sam siguran da rade svoj posao kako valja. Ali onih 10% koji, naravno, kao i svako zlo, kao i svaki talog, polako izađe u smutnim vremenima na vrh, oni kvare sve to. Pronađite, pozivam medije, pozivam građane Srbije, ko je poslednji put i gde je video republičku tužiteljku Dolovac. Ona ne postoji. Ona je šef tužilaštva u Srbiji. Po piramidi. To je tako po zakonu. Ona je odgovorna za rad svakog tužioca. Ona može da utiče aktivno ili pasivno, aktivno da preuzme predmet od svakog tužioca. Šta je s njom? Šta je ona rekla o Sava Mali? Šta je ona rekla o ovoj Šilerovoj na vrhu Kopaonika? Nova Šilerova. Gde je ta žena? Gde su predsjednici sudova?
Kažu za neke da su trezni do 10 ujutru, a neki, boga mi, i do 12. To mora da se promeni. U Srbiji ima puno hrabrih, dobrih pravnika koji žele da rade svoj posao. I ja sam glasao za poslednji predlog sudija koji se biraju prvi put, bez obzira dakle je došlo pre, jer sam siguran da su to časni ljudi. Ali vrh mora da se promeni kao i na svim drugim mestima. Lustracija. Donet zakon o lustraciji u vreme kad se ja bio predsednik vlade. Primenjen nikad. Opstrukcijom vlasti i prethodne i aktuelne. Ukinut pre 2013. ili 2014. Mora da se obnovi. I ovde mi unosimo još jednu kategoriju. Znači, ljudi sa vlasti, ljudi iz javnih preduzeća, iz državne uprave i ljudi sa medija. Jer tu nema opraštanja. Istu štetu nanose ovi iz Dezinformera, iz Budalo, iz srpski šta god da se to zove, da ne pričam o veselim i ružičastim televizijama, istu ili veliku štetu nanose kao i oni koje je Vučić skupio oko Ane Brnabić u vladi, koje, kad je pogledate, jasno vam je kakva je i čemu služi. To mora da se obnovi. I da važi za sve, od 90. do dana današnje. Kosovo. Najskuplja tema. Najveća tema. Trenutno je najveća tema, srce Srbije su 10 budala koji se predstavljaju kao gradonačelnici srpskih opština, ili koliko ih ima, ili ima 10, sa Kosova, koji prete da će doći kod nekih ljudi po kućama, da ih vuku za uši ili ne znam šta da im rade, zato što su nešto rekli o prvom bolesniku u SNS-u. Nešto loše. I to pravo, to Dolovac, kako se zvaše ime? Zagorka ćuti o tome. Ili će da povedu i ovu decu sa Zlatibora, da pomognu u tom časnom poslu. To mora da bude sprečeno. I to mora da bude sprečeno odmah. A Kosovo, pitanje Kosova i Metohije, treba rešiti tako da svi građani Srbije na Kosovo, ili svi građani Kosova, posebno Srbi i drugi nealbanci koji su naravno u poslednjih 18 godina u vrlo teškoj situaciji, da se za njih stvore uslovi, standardi, po kojima će oni živeti kao normalni ljudi. Šta to znači kao normalni ljudi? Ne da ispred svake kuće srpske stoji policajac ili vojnik koji će da je čuva. Ne, to nije normalno. Normalno je da ustaneš ujutru, da možda pošalješ dete preko puta ili niz ulicu do nekog drugstora da kupi mleko i jogurt, da možda planiraš šta ćeš da radiš tog dana, ali šta ćeš da radiš i narednih godina, ako uložeš u neki privatni posao, da mogu deca da odu da se kupaju na Bistrici bez opasnosti da će neka budala da ih pobije. Da žive Srbi na Kosovu onako kao što žive Albanci u Preševu, Bujanovcu, Medveđi, Nišu, Beogradu, Kragujevcu, Smederevskoj Palanci i svuda. Da li oni imaju neki problem zbog toga što su Albanci? Osim svih problema koje delimo kao građani Srbije bez obzira na naciju. Ne. Imaju svoje lokalne vlasti, biraju svoje poslanike, učestvuju u političkom životu, kulturnom životu, sportskom životu, sve ono što žele da rade. To čak ni Vučić i ova vlast nije uspela da pokvari, a naravno da je to utemeljeno početkom 2000-ih godina nakon pobune koja je jedina, ta pobuna je ugušena, tako da traje mir dole. Ona pobuna iz 2000-te godine, da traje i dan danas mir na jugu Srbije. To je jedina pobeda srpske države od 1945. godine. Da kažemo ovim patriotima koji su spašavali Srbe u 90-ima. Sve te ratove su Vučić i SPS-ovci izgubili. Jedina pobeda je mir na jugu Srbije. Održiv koji danas traje. 14. oktobra 2003. godine su bili prvi razgovori između beogradskih vlasti ili vlade Srbije i tada još uvek i formalno i neformalno privremenih institucija na Kosovu. Razgovarali smo, delegacija Srbije koju sam vodio ja i Ibrahim Rugova sa delegacijom Kosova. Na okruglom stolu u Beču sa predstavnicima ne nekog portparola nečega iz Brisela, nego predstavnike
znači Ujedinjenih nacija, Evropske unije, NATO pakta, Rusije, Kine, OEPS-a, Saveta Evrope, svih. I tada sam rekao i pokojnom gospodinu drugovi, obezbedite to što mi obezbeđujemo Albancima u ostatku Srbije, Srbima na Kosovu, i status je nebitan. Status je takav da omogućava da ljudi žive normalno i da mogu da planiraju. Koji je moguć status uz visoke i najviše garancije međunarodne zajednice? To je tema broj dva. Prvo je da niko ne sme da pogine zato što je Srbin, Albanac ili bilo koje druge nacije. I to je primer Bosne i Hercegovine sa milion problema i nelogičnosti koje ima ta država. Tamo niko više ne gine, ne sad, nego od Dejtonskog sporazuma, zbog toga što je ove ili ove nacije. I to je put kojim treba ići u rešavanju pitanja Kosova. Ali prvi korak je da pregovore o tome vode časni ljudi i iz Prištine i iz Beograda, a ne ratni zločinci iz Prištine i iz Beograda. Ne ratni drugovi iz Prištine i iz Beograda. Ne današnji koalicioni partneri iz Prištine i Beograda. A to su, znači, to ne treba da rade Haradina i Tači, Vučić i kako se zvače onaj što ne zna kud je pošao, a pobeđuje sa 5-0 i dere se Aco Srbine. Kako se zove? Đurić? Marko Đurić, taj. Zamislite pregovore u kojima oni učestvuju. Samo ih pogledajte, slušajte šta pričaju i ocenite sami da li može da dođe do završetka tih pregovora da iko bude normalno posle toga, a kamoli da bude bezbedan. Znači, treba ne lažni patriotizam koji danas imamo i cirkus od tih pregovora, nego mudrost i hrabrost. Mudrost u tome kako da se ostvari to da svi žive normalno, a hrabrost je da u toj borbi ostanete i bez mandata na sledećim izborima. To znači ne da lažete narod lažnim patriotizmom da biste dobili neki glas, bilo s koje strane da se nalazite. Niti je normalno da verujete Vučiću kad on citira Đinđića i ideje koje smo imali na početku 2000. godina, niti je normalno da deo opozicije koristi retoriku Vučića iz 90-ih i da time pokaže da ima rešenje za Kosovo. To nije normalno. Šesta tačka je Evropska unija. Sve mane koje postoje u Evropskoj uniji, mnogobrojne, su nedovoljne da Evropska unija ne bude jedina alternativa za budućnost Srbije. Da li postoje problemi u Evropskoj uniji? Da. Da li ima puno stvari koje su loše rešene? Da. Da li postoji išta bolje u Evropi, svetu, vaseljeni, u istoriji, u galaksiji? Ne. Znači, tu nema dileme. Oni koji gledaju istraživanja javnog mnjenja iz opozicije, a za vlast da ne pričam, pa onda vide da nešto pada interes građana Srbije za Evropsku uniju, a raste prema Rusiji. Treba da shvate da posao političara nije da povlađuje nameštenom javnom mnjenju ili loše izmerenom javnom mnjenju. To je posao za pevaljke na splavovima, da pevaju pesme koju hoće publika. A političari nekada treba da budu i protiv 90% građana. Ako su sigurni da predstavljaju i zastupaju tezu i cilj koji je dobar za taj narod. Rusija, hajde da napravimo jedno istraživanje odmah. Ko od vas ima kod kuće nešto rusko, a da koristi svaki dan? Aparat, odeću, osim knjiga, naravno. Je li ima neko? Je li neko vozi ruska kola? Je li neko ide na letovanje u Rusiju? Je li neko zamišlja da može da se školuje u Rusiji? Je li neko zamišlja budućnost svog deteta tako što će da ono ode u Rusiju? Ne. Ne, nego idemo kad nam treba lečenje, učenje, provod ili bilo šta, idemo u zapadnu Evropu, čitaj Evropsku uniju. Vozimo kola koje su od tuda, imamo te standarde. Imamo tu subkulturu. Pa čemu onda dilema na koju ćemo stranu? Zato što je neko u istraživanju javnog mnjenja, neki od prevaranata koji to rade za debele pare za ovu vlast, napisao da smo mi i Rusi braća. Jesmo braća, naravno. Ali braća ne spavaju u istom krevetu i ne žive u istoj kući nužda, nego svako tera svoju politiku.
I to je nešto što mora da bude jasno i nesumljivo. Put ka decentralizaciji Srbije omogućava direktnu kontrolu koju građani mogu da ostvare prema nosiocima vlasti. Na lokalu specijalno, ali i na nivou autonomije Vojvodine. Autonomija Vojvodine treba da bude ograničena samo državnošću Srbije. Sve drugo što nije državna funkcija treba da bude na nivou autonomije. To ne znači da će da se otcepi. Kosovo se otcepilo ne zato što je imalo široku autonomiju u SFRJ, nego zato što je to Vučić, kako se zvaše ovaj njegov tata iz Beograda, Milošević, politički tata. To je to kad su ukinute te nadležnosti lokalne samouprave i autonomije i na Kosovu i u Beogradu i u Vojvodini. Tako da to mora da se promeni što pre. Zaštita sloboda. Piše obezbediti punu slobodu mišljenja i izražavanja. Sloboda čoveka u Srbiji može da bude opet ograničena samo slobodom drugih ljudi. Pravo na informisanje, pravo na suđenje u razumnom roku po zakonu na valjan način, pravo na bezbednost u saobraćaju, na život u sredinu, sve su to prava koje moraju da budu ostvarena realno. Ne tako što će Vučić da ih ostvaruje svakome pojedinačno, pa da pravi onaj put za onog Čiču iz ne znam odakle beše, put od 1,20 m, koji je bezbedan zato što auti ne mogu da idu tim putem, pa ste onda bezbedni, nema šta da vas gazi. Ili da on rešava pitanje vađenja deteta iz snega ili krećenja nekog, to su besmislene stvari, to mora da bude deo zakona i deo normalnog ponašanja. Napad na liberalnu ekonomiju, poziv na državni socijalizam, državni kapitalizam, bilo šta državno što ima veze sa ekonomijom, je loše, to svi vide. Liberalni kapitalizam je i danas u funkciji u državama gde su plate 10 puta veće nego u Srbiji, ne preterujem, 10 puta veće. Gde su penzioni fondovi takvi da su penzije 5-7 puta veće nego što su ovde. Gde je zdravstvena zaštita takva da je stopa mortaliteta od dece do najstarijih mnogo, mnogo manja nego što je ovde. Taj standard, ti standardi nisu postignuti u Kini, gde je državni socijalno-kapitalizam, ili u Rusiji, gde je najgora liberalna u negativnom smislu ekonomija na svetu, gde se otimaju od tajkuna prirodne bogatstva, oni otimaju, u saglasnost države, svuda je bolje nego ovde. Prema tome, liberalni kapitalizam, ali to liberalno ne znači divlje, nego u zakonskom okviru je nešto što je budućnost za ovu državu. Znači, stvoriti ambijent gde će doći investitori koji su dolazili prvih par godina privatizacije. To su bile firme, kad vam kaže da je firma došla, svi znaju koja je ta firma, jer to je velika, ozbiljna firma koja traje dan danas i te privatizacije su dan danas u većini slučajeva održive. A ne ovi koji dolaze za šaku dolara i pobeći će prvi put kad prestanu subvencije države. I da otvaramo proizvodne pogone za nešto što liči na 21. vek. A ne da tamo proizvodnja bude za buvljak. Hlebovanje žica je najveći nivo investicija koje su došle. Znači, fabrike gde ljudi klemaju žice za 200 dana. Vidim da treba prekinem, kaže mi Tijana. To mora da se promeni. Agencija za borbu protiv korupcije. Odmah. Ko kaže da mu je tetka nešto postala, odmah u ludnicu ili u zatvor. Pa nek se onda posle toga pravda. Postoji zakon o poreskom postupku i administraciji, dan danas, gde postoji mogućnost u članu 53, ako se dobro sećam, da vas država pita odakle vam to i to. Znači, ne treba novi zakon. Novi zakon treba da bi to bilo još bolje. Ali sad postoji ta mogućnost i samo jedan političar je prošao kroz proveru po tom zakonu. To sam ja. A tako mi i treba, pošto sam ja i taj zakon poslao u parlament i on je usvojen 2003. godine.
Ali mi je žao što mnoge moje kolege političari nisu uspeli da, nije im ponuđeno da se izjasne o tome šta im je i gde im je i kako su stekli to što su nekada stekli. Zdravstvo, nema nikakve sumnje. Zdravi ljudi, zdrava država, to je osnova za sve. Ne ovaj ponovo cirkus koji imamo. Da imamo otvaranje bolnica koje ne rade posle par godina. Danas je vest da počinje rekonstrukcija kliničkog centra posle nekoliko decenija. A što nije rekonstruisan 98. i 99. kada je taj Vučić bio vlast? To isto bilo pre manje od dve decenije. 13. Ekologija. Prvi korak ka ekološkoj državi. Oterati đubre sa vlasti. I ne u reciklažu. A onda primeniti sve ono što je u ovoj pravoj borbi za ekologiju, primeniti sve ono što su dostignuća Evrope 21. veka. Uvesti potpuno transparentno zapošljavanje u javnoj upravi. To znači profesionalci, a ne botovi. To znači tačno videti koliko treba ljudi, koje struke za koji posao. Da vam kažem jednu stvar. Birokratija u Srbiji, cela administracija, 2004. godine, marta meseca, to znam, je brojala 30.000 ljudi. Nakon raspada državne zajednice, tu je priključena još policija, znači govorim ne policija, nego vojska i spoljni poslovi, govorim o administraciji, ne o vojnicima. Znači, to je još jedno 5-6.000 više, do 40.000 maksimum. 82.000 ljudi danas radi u državnoj administraciji. U gradu Nišu je 2000. godine 815 ljudi bilo u gradskoj upravi. Danas ih ima 2300. A grad Niš je veći za 1000 ili 2000 stanovnika i to su izbjeglice koje su došle. Ne po natalitetu. To mora se promeniti. A da ne govorim o strukturi, ko čini to. I konačno, 15. poslednje i za mene najvažnije. Prosveta, kultura, nauka. Za sve to, za kulturu i nauku, se u budžetu Srbije godinama unazad izdvaja manje od 1%. Gde u ovom delu za kulturu je nekih 0,7%, a od toga pola ide za RTS, koji inače ima pretplatu. Inače ima ekonomsko-propagandni program. Ne znam što su oni subvencionisani od države dodatno. Verovatno zbog ovih cirkusa koji i oni su počeli da prave. Znači, to je, prvi korak je udvostručiti sredstva, a ne svima isto, nego po projektima. Po svemu onome što liči u kulturi, prosveti, nauci na 21. vek. Za sve ono što pomera nešto napred. To je lako utvrdivo. U prosveti i u nauci to je egzaktna stvar. U kulturi, uraditi to da se ne stidimo onoga što naša deca gledaju na televiziji. Znači, znanje i prosvećenost, a ne lažne diplome i zadruga, farme ili kako se već to zove. To je moguće promeniti za jedan dan. I najvažnije na kraju, ovo je bila poslednja rečenica koju sam rekao, tako da se zahvaljujem na vaše pažnje. Nadam se da nismo bili baš previše dugi. Ali nismo se dugo videli u ovom prostoru, tako da... Imate li pitanje? Izvoli. Ovo sad sve deluje kao spisak lepih želja. I šta, kako vi mislite, imate jednu od ovih tačaka da ostvarite, pa kad je da sami to ne možete, pozvali ste da vam se pridruže, taj pozitiv postavlja nije uključen savjet u Srbiji, budući da je tačka u Kosovu, dijete, to ne razlikuje. Stoga koga da pravo pozivate? Ja nisam obavešten, a nisam ni jedan političar u penziji koji je bio poznat po neobaveštenosti, da je formalno formirana bilo kakva koalicija ili bilo kakva druga politička organizacija. Čujem najave da se prave neka okupljanja. I ovo je naš predlog dokumenta koji bi trebalo da bude razmatran od svih onih koji žele dobro Srbije. Tu mislim i na stranke i pojedince koji su u fazi, koliko sam shvatio, priprema za formiranje Saveza za promene, to ne isključujem.
jedno drugo. Kako? Kako ne isključuje ako su se oni složili oko 30 tačaka, između ostalog jedna je tačka Kosovo, oni su protiv potpisivanja pravno obavezujućeg sporazuma da Kosovo ne dobije stolicu jedinih nacija, vi se zalažete za potpuno drugačije stvari, negde ste čini mi se... Znači, razlika je u toliko što smo mi napisali šta je naš predlog, a oni su rekli šta oni neće. Znači, kad pišete predlog bilo kome, a posebno političku platformu, onda pišete šta vi nudite i kako mislite da to objavite, odnosno obavite, a ne šta nećete. Ja ne vidim problem da razgovaram sa svima iz Saveza za Srbiju i sa svima drugima koji nikada nisu, danas to ne rade i neće sarađivati sa Vučićem i svim onima koji vide Evropsku uniju kao budućnost Srbije uz uslove, procese i ne znam šta sve. Ja sa svima njima, ne ja, Nova stranka može sa svima njima da razgovara. A koji ste onda deo opozicije nazvali nenormalnim? Rekli ste da se neko iz opozicije, deo opozicije ponaša nenormalno, onako i da su prihvatili politiku Vučića iz 90-ih. Na koji deo... To su, ne, ja sam rekao da rešenje problema Kosova nije u tome da prihvatite Vučićevu retoriku iz 90-ih. Na sve oni koji se junače danas, koji koriste i retoriku i manire Vučića iz 90-ih, koji se junače tako što su spremni da podnesu svaku žrtvu samo da nije njihova, a takvih ima. Molim? Svako onaj ko kaže da treba čekamo narednih 100 godina Rusa da se oni oporave pa da pomognu da vratimo Kosovo. Dveri. Odmah. Dveri. Nisam primetio to kod njega. Ne razumem kako se zove kolega s Kosova koji je pisao Putinu. Da se žali na Vučića tako što Vučića poredi sa Đinđićem. To je budućnost Srbije. Ja to čoveka znam lično. Ali politički to je katastrofa. Hoće Putin da ti dovede demokratiju, nezavisno sudstvo, slobodne medije i da ti vrati Kosovo? Isto onako kao što ti ga je vratio 90. godine, kad su pobegli prvi sa Kosova. Ruski kontingent. I moramo da ukazujemo na te stvari. Znači, nije pitanje samo da čitate, ponavljam, prava ili izmišljena istraživanja javnog mnjenja, i da plešete onako kao što mislite da to hoće narod, neodgovorno, jer onda ćete dobiti farmu, a ne Srbiju, nego morate da radite stvari koje se zovu politička odgovornost. Kome ja ne mogu da, ja ne vidim da mogu da učestvujem u borbi za zdravu, normalnu Srbiju sa ljudima koji se žale Putinu na aktualnu vlast. Ne razumem. Dakle, ja mislim da je put ka ujedinjenju srpske opozicije tako što će ljudi koji žele dobro Srbije, a mi se međusobno znamo, imamo e-mail adrese i brojeve telefona jedni drugi i znamo kome gde kancelarije, da razgovore, da taj primarni deo razgovora obavimo bez javnosti, ne da krijemo bilo šta, ali sigurno ne da pregovaramo preko javnosti. Kad je formirana priča o Savezu za Srbiju, nikoga iz Nove stranke niko nije pozvao na te razgovore. I ja to poštujem. Ja pozivam sve i poslaću svakome od lidera stranaka koje smatram da mogu da se kvalifikuju da razgovaramo o formiranju tog dne. A rekao sam šta je kvalifikacija. Da nisi sarađivao i da ne sarađuješ i da nećeš da sarađuješ sa ovima. Dobit će u toku dana ili sutra moj mail sa ovom platformom i sa pozivom na dijalog, ali ja vas molim da imate to razumevanje da prvi koraci tog dijaloga ne treba da budu javni. Ne treba da budu ni tajni, ali da prvo da suočimo stvari ne preko medija, ne da otvaramo diskusiju preko medija, nego da popričamo kao odgovorni ljudi.
Bilo šta što se radi u životu se ne radi u direktnom TV prenosu. Ne, poslaću je ovo. Tako je. Mogu samo svima. Jedan ovaj oko Kosova. Ne. Ima, nije to jedini. Samo jedini kriterij. Kao jedan kratak odgovor na vaše pitanje ovo oko Kosova. Znači, namerno su postavljene ove prve dve tačke. To su izbori, slobodni izbori i promene u funkcionisanju Narodne skupštine Republike Srbije. Bez toga, sve ove tačke iza nemaju toliku snagu i značaj. Što se tiče Kosova, imate, ne znam da ste dobili ovaj dokument, ali da se vraća cela stvar u parlament. Dakle, do sada su pregovarali, kao što je predsednik rekao, neki ljudi u nečije ime, pri tome sami poslanici nisu informisani, ne znam od kada, šta se pregovaralo i kako se pregovaralo. I to je ideja. Znači, prvo da imate jednu demokratiju, demokratičnost kod izbora, koju valjda svako zna da to nije tako, da to nisu realne stvari. Pa onda, poštovanje poslanika, vi imate danas zakone, po 10 zakona dođu u parlament koji nemaju veze, zdravstveni, narkotici, policija, ne znam šta sve odjednom i priča o, ne znam, nekim ugovorima međunarodnim. A to sve privesti nekom redu. Tek onda imate nekakav legitimitet u pregovorima oko bilo čega, pa eto, i tako važne teme kao što je Kosovo. Do tada ovo su razgovori, bit ću možda malo i ja grub sada, kao poglavice indijanaca, pa onda sa njima razgovaraju Siuksi, Čeni, ne znam kako se zovu, i onda kao, ajde ti to sredi tamo kod tebe. To nije normalno. Ja mislim da se svi ljudi u Srbiji slažu da tako to neće, jer to ne donosi na duge staze rezultat. Na duge staze donosi rezultat da se mi slažemo sa nekom odlukom koju država Srbija donese, a i ovi na Kosovu, i Albanci na Kosovu takođe, a ne da neko u njihovo ime donosi neke odluke. I zato je standard koji se zadaje, da on diktira status, a ne da ćemo sad statusom mi izdiktirati kakav će biti standard. Ali da morate da budete većina u Srbiji. Naravno, a Nova stranka... Znate kako, u politici možete da Nova stranka je nastala kao jedan korektivni faktor. Ne kao nešto što će biti, ne znam, vladajuća stranka. De to postoji u manifestu, ali korektivni faktor je danas najpotrebniji Srbiji, zato smo izašli s ovim. Naravno da morate da imate vlast, da biste menjali državu u kojoj ste. Ali je pitanje kako dolazite do te vlasti. Ako do toga dolazite, tako što ćete da promenite svoje stavove, da lažete zbog popularnosti, da primenjujete demagogiju da biste dobili veći broj glasova, čitaj da budete, da bolje lažete od Vučića, ja vam kažem, nećete uspeti. On će uvek bolje da laže. On će uvek da bude veći patriota. Znači, to je nemoguća misija. Kako se takvi pobeđuju? To je 5. oktobar, odnosno izbori pre 5. oktobra. Da li je tamo neko obećavao da će da osvoji Knin, Karlobag, Ogulin, Viroviticu, da će da strelja Clintona, jer su to bila obećanja DOS-a, Demokratske opozicije Srbije? Ne. Bili su normalni, zdravi predlozi koji omogućuju budućnost Srbije. Prema tome, nekad vredi i izgubiti izbore, a ostati dosledan. I nikad nije dobro menjati suštinu svog postojanja, temeljne vrednosti, samo da biste dobili ove izbore, posle kojih nećete moći ništa da uradite. Ne možete na izborima da obećate jedno, da posle sutra radite nešto drugo. Prema tome, naravno da je pobeda na izborima put ka ostvarivanju ciljeva političkih, ali to mora da bude iskrena borba sa iskrenom platformom. I mi to nudimo.